čas, ali kratko, koji će trajati 1 minutu, nešto. Samo sam htjela reći da danas cijel dan neću snimati, osim večeras. Da. Sada je upravo 11:40 i večeras ću napraviti video kao bi vam pokazala nešto što ću mi kad sam iz Splita. Danas sam idu u Splitu, 12:00. Taman kada će mene biti, taman kada će me ono, tako da, ono, pa i večeras ću snimiti otvaranje toga, a ja ne znam šta će mi to donijeti, tako da, eto, ali to je to. To sam samo to htjela reći, tako da, ono, nemojte mi malo zamjeriti zbog noktiju. Lakirala sam kako bi vi mogli spasti dobro. Tako da, ono pa, bok.